ti bi? Htjeli ona luda Indiran? Nema je pola sata. Eto ga, poklon je spreman. Pa gdje je? Sačekaj, budi strpljiva, prvo ti moram staviti ovaj povez na oči. Bit će bolje iznenađenje. Jao, šta li si ti to meni mislila? Vidjet ćeš. Znam ja tačno što tebi treba. Hajde. Evo sad ću. Šta si se savio ko paragraf? Ispravi se malo. Ovo je za mene nešto sasvim novo. Ja ne znam da li mi ovo uopšte treba. A jel? A treba li ti možda ovo? Ja, to bi riješilo sve moje probleme. Ja? Pa onda se potrudi da zaradiš ovu lovu. Možeš da počneš sa masažom ramena kao što si meni radio. Ajde. Tako.